Ljudi, znate gdje idemo? Idemo na Tajland. Ana je dobila svoj rođendanski poklon nakon te godine. A šta je ti naučila? Ćao svima ljudi i dobrodošli svi u moj novi video na ovom kanalu. Danas idemo na Tajland. A nakon dužeg vremena? Da, pošto sam dobila kao rođendanski poklon, a moj rođendan je bio pre tačno godinu dana. A dobro, nakon godinu dana je dobila Ana poklon. Idemo tako na Tajland, ostajemo 10 dana, možda i 20, možda produžimo, ako ne bude baš dobro. 20? 16. Ne, mi smo tamo 14. A ti 20. mora se vratiš? Imam meeta. Ja ostajem. Ja, to, a mi ostajem. Ja vas želim ostajem. Ja ostajem. Neki spriži posle svaki svoj. Ljudi, uživajte u ovom vlogu. Nadam se da uživate. Evo nas na aerodromu u BG-u. Da, idemo na avion. Želim poljubac. Da. Idemo. Idemo. Ljudi, stigli smo u Dohu. Bile su neke ovdje kao kuglice. Ali ja sam sve pojela, pa nemam da vam pokažem. Čekamo let 8 sati, pa ćemo se vrtati tu po aerodromu. Pokazat ću vam bar neke radnje, nemam pojma. Ne znam što da radim 8 sati. I posle imamo još 8 sati do Tajlanda i stižemo direkt na ekskurziju i kreće dan. Tako da javim vam. Ni nešto ne lečim, spavala sam ceo put i nisam se javila ni u jednom trenutku zato što sam spavala. Čekamo kofere, ovako ispadaju koferi. Evo ga Stefan. AirTag vam košta bukvalno 35 dolara, eura, što god, mnogo znači da vidite gdje vam je kofer. Inače, meni je baš lepo. Ljudi, pogledajte kakav kombi je došao po nas. Brutalan. Pogledajte ovo kako je cool. Gledajte menjač, molim vas. Stigli smo u Bangkok, imamo sat vremena do grada. Idemo u crni centar koji je jedan od najvećih u Aziji. Okay. Sad smo ekipica, naši taj. Već snimate vrat. Da. Gdje ste spremni za kontrol? Stigli smo, nisam stigla ni da vam pokažem smeštenje, ništa. Ne znam, ne, čujete, ovdje je ludnica, bukvalno. Krenuli smo do najvećeg tržnog centra u Aziji, tako da gledam se čim stignemo. Ovdje je ludnica, ludnica. Došli smo, masiramo noge. Ne, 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 samo doživite ovu scenu. Mene sramota malo. Ovi nas gledaju kao da nismo normalni. Beco, ali uživaš? No. Šta si rekao malo pre? I ja jednom da se masiram, kad? I ja sam zaslužio da me neko masira. Kad neće moja žena, to si rekao. To si bio rekao. Naravno, ti me nikad nisi masirao. Ljudi, došli smo u Mek. Stefane, bre, ljubo dale. To je tvoj topa, znaš. Uzeli smo ono standardno naše. Ne, ti je sladoled. Možda je košto. Ljudi, znate koliko je? Pola. Brate, Džinovsko, ovo nikad neću pobiti. Strah. Ajde! E pa ljudi moji, to što se tiče današnjeg dana. Idem samo još da skinem šminku i da spavam, da me nema. Vi ne znate koliko sam ja umorna, tako da to vam je bio prvi dan Bangkoka, a sutra se vidimo na safari. Ćao! Ana, šta gledaš? Ćao ljudi, da ne bude da vam se nisam javila, krenuli smo u novi dan, ali mi se uopšte ne sviđa današnji dan zato što obilazimo neki poluzološki vrt i ništa mi se ne snima, ništa mi se ne slika zato što mi je žal sati životinje, nego nismo hteli da se odvajamo od ture. Sjeli smo dok se drugi slikaju, mi smo sjeli na piće i sam slatko sve ovo. Uzela sam neki mango ovaj sok. Hoću da im uzem ovo kao pliči mi na Darija, vidite kako je slatko, mi je krkija. Ma krkija vidi. Jao, preslatko to. Ovo se sve jede što ne jede. Ne, da slikam prvo. Vidite. Stefan je uzela neke špagete. Užasno. Ja sam kupila šešir. Jedino s kim hoću da se slikam jesu
žirafe, tako da, eto, to ću vam snimati kasnije, jer su one kao puštene i kao i za nas, to bi voljela, eto, jedino. To je to, vidimo se posle. Idemo da hranimo žirafe. Ljudi, kao što vam rekao, došli smo da hranimo žirafe. Pogledajte, dobili smo kao ovu hranu. Mala, vidi je, greot. Dobro. Smije da se pipaju, mislim kao nećemo punjeti. Ljudi, napokon smo stigli. Znači, uživo je neverovatno. Toliko je lepo, znači, toliko je lepo. Koliki je on. Prelepo. Obavezno, ako dolazite u Bangkok, posjetite ovo mesto. Uživo je nerealno. Znate kako je lepo. Ljudi, pošto imamo Rikicu, našeg malog majmuna. I jako smo osjetljivi na ptice. Ovde slabo su ptice hranljive, slabo imaju vode. Moramo da se u stvari, izvini što te prekidam, moramo da se raspitamo zašto ljudi prodaju ptice ovako bez hrane i vode i koja je fora sa ovim. Da, ne razumem što. Uglavnom, sve ćemo ih sada pustiti. Kupili smo malo pre sve što je bilo na štandu i pustili smo ih. Ali sad smo kupili još da pokažemo i vama i da vi uradite isto. Sa drugog štanda, da. I da vi isto uradite kada budete došli ovdje ili ako vidite tako nešto. I baš je dobro da vidite, vidite koliko su one bore u kavezu. Ajde, otvori. Jao! Ajde, bravo, bravo! Jao, vidi što su lepi. Joj, ajde! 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 Ajde, još dvojica su ostale, ajde! Vode, vidi kako dahću. Opa! Pogledajte kako su mu otvorena usta. Greot. Greota, nema ajde, ni vode. Evo ga, otišao. A ove male, njih mi je najviše žao, ni hrane, ni vode. Leti bre, leti. Pa ćeš ti da puštaš? Ajde. Mnogo su male, greot. Vidite ih. Morate biti pametni, nemoj da vas uhvate opet. Ajde. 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 Bravo! Ajde. Ajde, ti izlazi. Ajde drugare. Ljudi, svi su odleteli i svi su stali na ovom drvetu. Greot. Eto, inače, ja sam bila skeptična da li da ih puštamo ili ne, jer znate da papagaj tipa tigrica u Srbiji, ja krke u životu i kad sam ga tek uzela, nikad ga ne bi pustila tek tako da, ono, leti, jer to je ptica, jel te, za unutra, a ove su baš ptice za napolje, ne kapiram što ih love, baš ću posle googlati kad budem imala internet da vidim o čemu se radi. Evo, vidite kako ih prodaju. Govorim da ih uzem, ali ljudi, mi smo malo prekupili sve sa štanda i oni su ponovo napunili štand, ne znam kako. Gledajte, molim vas što se sve prodaje. Jo, ja bi je kući nosila. Mi. Ej, čak i zmije, gledajte ovo. Idemo sada na rooftop. Vidjet ćete kakav je rooftop. Stefan svađa s njim što će da nam doplate, to nije bio deo dogovora. Koliko će nam doplatiti, da čujem? 300, valjda, hoću da trebam 400. Nije toliko jeftino kao što mislite. Mislim, dobro, ajde, da je to isto da sam... Jeftinije nego Bali. Da sam iz te zemlje i ja bi, kako se zove, lupo ceni to, realno imaju prava. I ljudi koji rade na pijaci sve to nekako se bore za svaki dinar i to je respekt. Da. Zato se i ono i ne cenkamo toliko. Da, iskreno baš se retko cenkamo. Zato što jednostavno toliko i to vredi, razumete? Da, nije ništa pretjerano, baš to je ta cena. Vodi Manu na date. Vodio sam je na date do dolar, sad idemo do 1000 dolara. Da vidimo kako će sada nas naći i da vidimo šta ćemo sve da jedemo. Šta ćete da vidite naše prevozno sredstvo? Stefan me vodi na dejt na 59. spratu. 69. 59. Stefan je vodi. Evo ljudi, ovako izgleda pogled sa 59. sprata. Evo ga moj dečko. Kako je to ponašanje? Odmah da se... Naperem ruke, gledajte. A ovako izgleda naš dejt. Čekamo hranu. Bukvalno je prelepo. Gledajte, sedite na ovim svemirskim jastucima. E pa ljudi, novi dan, došli smo da vidimo kako prolazi voz. Sada vam snimam naknadno, stavit ću vam sve snimke. Pogledajte koliki je to voz, inače za 20 sat mi smo očekivali da će biti mnogo bolje. Ali dobro, Stefan koji je, gledajte ovo.
chicken snela ovo. Yes. Pink chicken snela ovo. Ja je pravo. It's okay for it. Okay. Evo smo sada na sred pijace. I jako smrdi, bukvalno, Bože me oprosti, na leš smrdi. Bukvalno je pre nezgodno. U 9 stiže voz, a mi imamo, jo, gumene bombone. Ljudi, stigli smo na ovaj brodić. Evo nas, upravo ulazimo u plutajućoj pijaci u Bangkoku. Tarada, izgleda ovako. Koliko je zanimljivo! Ovo je nerealno, brate. Brate, gledaj. Ovo je stilova. Ne uzmi slona, Beco, nije to. Slona, ma kako je ovo? Slon je čupire. What, what is this? Pa šta je ovo? Ada, fish ball. Fish ball? Yeah. Bolje ovo da uzmemo. Da, daj to. Realno. Pogledajte, ljudi. Slot. How much this? It's 200. It's 200. Dajmo 200. A kako da skinem? Okay? Okay. Ne. Aaaa, ej, prevaro. Ajde, 250. Ajde, daj. E pa ljudi, došli smo do njihovog glavnog parka. Ćao Stefane, Stefan je smoren zato što je prevruće. Pa stvarno jeste i oboje smo ko za bakstu sa dugačkim rukavima. Ali ja da vam snimam, samo da vam pokažem pogled. Re, lepo je. Ili da? Iskreno. Stefan je stao kod fontane, baš i ja, da ne bezobrazan. Ljudi, ja sam mislio da je ovo glupo. Ali iskreno, brate, fora je, ovdje se bleji, samo je prevruć. Baš je vrućina. Preznojao sam se ceo, kasnije idemo na rooftop, vodim Anu na date, mi ne vidimo se. Znači... Videli ste juče, ali nismo imali mjesta gore, pa danas idemo gore. Tako da imam dva date u jednom danu, zamislite to. Ništa me ne pitajte, brate. U dva. Ne, znači, ne, ne. Ovako se mi borimo za našu slobodu, brate. Još ja nigde ne skrivim. Vidite, ljudi, kako je sladak. Evo da vidite gdje smo se mi vozili, znači ovdje iznimite, ovo vam je sve za džabe. Evo, mi smo bili do one fontane i sad idemo na sljedeću lokaciju. Nešto maha na kompi, da ćete sve. Gdje je maca? Ljudi, u hladu! Vidite, krmirket, što bi rekao cavale. Penjemo se na najveći rooftop. Stefane. Penjemo se na najveći rooftop. Okej. Evo ga, ljudi, zvanično smo stigli. Vidite vi ovaj pogled. Mi ko šta samo rooftopove gađamo. Ni manje, ni više. Ovdje je ulaz bio 30 eura, što smatram da je iskreno baš skupo. Jer ovdje inače kao sve jeftino i sam uvjeren kao bubim 30 eura. A mislim, evo, juče smo bili na onaj rooftop, isto je savršen, a ulaz se ne plaća. Ali kažu, ako ovdje ne dođemo... Da smo propustili svašta. Da smo propustili svašta. A istina je. Pa ne, lepo je. Ne želim dinara, pa rele. Ja ga pričam da je skupo ulaz, iskreno. Šta je 20 eura? 30. Ti hoćeš da je sve džabe? Da. Pogledajte koliko su zanimljivi ovi sladoledi. Lepo izgledaju, ovakvi su uživo. Ja sam uzela od manga, Stefan je uzela od kokosa. Gledajte ovo. Evo ljudi, stigli smo. Samo da vam kažem da sam se baš iznervirala jer bukvalno mora iza ove ovrde da se slika i onda svi vam upadaju u pozadini i tako. Ali u principu je sve ekstra. Idemo pošto ovdje je 300 stepeni i dobit ću sunčane. Samo pogledam da vam pokažem. Ljudi, ja samo da vam se javim da smo seli na još jedan rooftop i uzeli smo koktelčić. Ja reci da ti je to poklon za 2,5 godine vez. To mi je poklon, Stefan je izmislio da nam je 2,5 godine. Nisam. A zašto treba da tražiš povoda? Pa nije ovo povod. Pa nije nikakav povod, kaže, izveo sam devojku na večeru. Da. Dobila sam i besplatne gricke. Ovo je luk. Proje. Ovo se luk ovaj, da su oni normalni. I evo ga, ovaj zalazak. Razmišljamo se, šta nam radi Rika? Šta li radi? Došli smo do China Towna, a bukvalno to vam je kao Times Square, samo kineski. Idemo dalje. Ljudi, vidite ovo, on bukvalno blagosljava hranu i oni najnormalniji to prihvataju. Novi dan, mi smo već uveli kod 6 ujutru na aerodromu, sad je nekih 1, kasnije nam je let, mi smo spavali na aerodromu. Evo nas sa sve koferima. Ćao, braćo. Braćo, valjda sestre. Pa ti prijatelja, pa ti braće. Braće i sestre. Ćao, braćo. Imam jedno samo... Stefan mene stalno zove, kako me zoveš? Brate.
I to, a i stalno kaže momci, meni momci, znam. E pa ljudi moji, upravo smo ušli u sobu, ne znam zašto ima ovaj krevet, ali mislim se još bolje. Mermer, naravno. Jo, lepo baš. Imamo pogled na Mac. Vrh je, nije toliko nešto wow. Ali gledajte ispred šta se vidi. Ma vidi se bre svašta, čekaj. I u ekstra. Vidi tamo desno. Gledaj to. Šta si ti ni, na Tajlandu si, nisi na Maldivima. Da, prelepo je. I imamo motor da se iznajmi i pićemo. E pa ljudi, mi da vam se javimo i ja Bela kao kreć, sad ću se sunčati. Stigli smo na more, alo, posle 5 dana, 3. Bukvalno, posle Balija, pošto znate da na Baliju su nam sve plaže bile onako žnje. Ovde, ova plaža. Znači, ne može, ne znam da li možete da vidite uopšte preko kamere koliko moćno izgleda. Baš je dobra. Uživo je mnogo lepše nego na snimku. E pa ljudi moji, seli smo napokon da jedemo, pošto danas uopšte nismo jeli. Ja popila ceo Stefanov sok, najjača sam. A on se kupa u bazenu koji imamo kod hotela, iza je bukvalno neka močvara. Znate kako je lepo, gledajte ovo. Ništa se nismo sunčali, nismo stigli jer nam je kasnio avion. Ali dobro, mislim da ću se danas odjaviti. Idemo posle na neku pijacu njihovu ponovo. Ako nešto bude zanimljivo, snimat ću vam. Ako ne, vidimo se sutra. I onda da to bude... E pa ćao ljudi, danas smo... ne znam ja više koji dan, mislim da je četvrti, peti dan. Opet smo došli na plažu, idemo tek na onu kao glavnu plažu, island nešto. Jako je lepo, samo što je sezona parenja, ima mnogo meduza, mnogo. Ali je baš bolesno lepo, vidite. Evo nam ga ručak na plaži. Inače slike su brutalne, a inače ovo imate svuda da kupite ovde. A znate koliko je ovo teško da se nađe, tipa ima na AliExpressu. Ali eto, ovdje ima u svim živim bojama, baš ću vam posle snimiti. Ljudi, recite mi da imam bolje uživancije od ove. Pogledajte ovu plažu, ovo je možda najbolja plaža do sada i pesak je savršen. Stigli smo do dejta za 1 euro. Voda i zalazak sunca. I to nam je. To je to. Kako ideju si mi dala, ali ti si bukvalno najbolja devojka na svijetu. Ne razumem. A sad ću ja to da snimim. Eee, imam i ovo u torbi. To je ono što nam je ostalo. Fruit plater mix. Mix fruit? Mix. I to je to. No chili. No chili. No chili. Not spicy. Not spicy. Thank you. Dobro jutro, došli smo. Inače vidjeli ste kako moje srce priča na engleskom. Naučio sam se. Imali smo par organizovanih ekskurzija. Ali na te ekskluzije možete da se zadržite maksimalno sat i po, dva, tri. Na bilo kojoj plaži. Na bilo kojoj plaži, pritom na svim tim plažama ne možete da dižete dron. Znači dolaze mi ovi... I puno je ljudi, i puno je ljudi, ne možete da se ništa snimi. Ovdje smo došli, ova plaža je bukvalno lepša od svih gdje smo išli. To jest nije baš najlepša. Tu je negdje, ali nema ljudi, može da se kupate i da znate na Krabiju, i gdje smo ono preobili? Na Krabiju ne možete se kupati nigdje jer ima meduze. U Bangkok to je nešto drugačije, ali Phuket kao Phuket, ja mislim da je možda najgluplji grad u svijetu. U svijetu. Znači izađete u grad, znači milijardu ljudi, blud, nemoral, znači šta možete sve vidjeti na ulicama, to je nerealno, prodaju nedozvoljene supstance. Uopšte nam nije bilo onako zanimljivo, kao aha, bukvalno je zabrinjavajuće, eto. I još ono, ti nećeš ništa, oni te teraju kao ajde, udaraju onim bičevima ispred, kao ajde. Ja kao neću, a meni su smeli. Olo budalo! Još jedna stvar je, nemojte nikad da iznajmljujete motore na Tajlandu, to je iznajmite, ali nemojte da dajete depozit. Da, ja sam sad dao pasoš budala. Da, pa i to nije dobro, ali... Dali smo depozit, jedva su mi vratili depozit. Znači ja sam morao se bijem bukvalno s onim budalama da mi vrate depozit. I to depozit 3000 njihovih para, to je skoro 100 eura. 100 eura nisu htjeli da nam vrate i još su glupi, još ne mogu da se raspravljam, mrzi me. Znači ljudi, znači ono ne znam, ljudi su ovdje totalno ne glupi. Glupo je da kažemo glupi, ali baš ništa ne razumeju i baš redko ćete naći osobu koja razumije uopće što vi hoćete da kažete. To je poenta cele priče. A inače ova plaža je poznata po onim kao stepenicama. Buden Bridge, to je ovdje brać, mi smo trenutno ovdje. To je to. Re dobro, tu ćemo poslati slikamo, a kasnije idemo, ali nešto organizovalo s platvanjima.
Biće predobro. Uglavnom, ljubimo vas puno i vidimo se. I ljudi, stigla nam je hrana. Ja kao po običaju špageta s plodovima mora. Naručili smo voće. Baš je lepo njihovo voće. Ja nisam jeo ništa. Sandvičići. Jemi ga. A slatki su sam biti. Prelepo je. Bilo, toliko mi da je lepo da bi probala griz. Lepo im je hrana. Ljudi, Stefan, tu uvijek ljuti kad ja od njega uzmem griz. Bukvalno kao da sam ti pojela glavu. Koji griz, druže? Ti uzmeš griz i pojedeš mi sve ostalo što je u motonjeru. Nemoj da uzimaš, neću imati para. Moram napraviti pomoć. To nije nego kao da ukradeš dečka ili devojko, ti ja sam zajedno. Ukrala si mi sada, brate, pare. Progutao sam, to je to. Ja samo da vam pokažem gde se mi nalazimo, znate ono čuveno mesto na Instagramu. Upravo sam se raspravljala sat vremena sa likom jer nas je baš loše bio snimio i nije to da nam da da ponovimo, kao tek za 2 sata. Što bi rekao Stefan, pa šta sam ti ja? Pa stvarno. Tako da, svađala sam se. Ti se svađala, mene mrzalo mi. Mene, uopšte me nije mrzalo da se svađam. Koliko? 60 evra smo im dali. 60 evra i on me snimi jednom i kao i čao. Pa šta sam ja debil? Janko izbije iz mene. Okej, da vidite gde se nalazimo. Ajmo, bec. Zašto mi izašlo ovde 3 ćufte? 3 ćufte i ovo je naše dete. Sladak je. Jesi spremna da imamo bebu? Da. Okej, okej, daj ti smotim. No, ja te volim. Ja da, beco. Okej. Mrzim me, ljubi. Mrzim me, ljubi me. Mrzim me, ljubi me. E pa ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovog vloga, ja se zaista nadam da vam se svidio, ukoliko jeste, lajkajte, šerujte i komentarite i pretplatite se na moj kanal. Danas vam ništa nisam snimala ni juče, zato što smo potrčali po plažama, ništa nismo zanimljivo za vas radili, nego smo snimali kontent. Tako da, ljubim vas puno, kažem vam, lajkujte ovaj video ako želite još putovanja, moj dokaz koji je polovljen, neću nikad izgovoriti, Merkur je učinio svoje, tako da ljubim vas puno i volim.